A ujedno bih htela i da se zahvalim odborniku Četici Đuniću na hrabrosti da jednostavno pokaže da nije to baš sve tako kako su se oni predstavljali i prikazivali, da ipak neko možda i drugačije razmišlja i na ovaj način dokazuje da može da istupi i da radi kao samostalni odbornik.